Ja tebe, jel bila na tebi uvijek? Ja se najao. Ma daj! Ga nisam jako. Kupi moraš rukavicu staviti. Daj brešćini ga, šta ga štediš jebote? Daj mu ga jebote. Škodi kupiti kuću. Jeste kućica, ali nije on. Ajde! Očici, do iduće će stojiš ovdje jebote. Stefane, pedero si ti. Pa da, on samo stoji ovdje jebote ko... Smeta! Pa šta stoji od ljudi? Udari mi ne ovako. Nije, bila na tebi ikad da. Jebate, usta zna moju ruku, znam da zna. Čekaj jebače, hajde. Čekaj, uborit ću te me, Aco drži me jebate. Ne boj se, ne boj se. Ne mogu da neće Držim lapca sve. Uborit ću da me jebo. Lalo, dođu. Nije. Stavlja breštenice, breštini. Ne može ovako stoji, kako čuješ, treba malo da se... A da mora da se raširite kurac, kako će upogodim. Tako da se ne da... Tako da ću. Ja te ih udarite, ne možete mi Če da me oboru jebem usta, dođu vam. Šta ga štedite? Lalo, jebem te usta. Šta, neću, brate, što se krećeš brzo. Ja, nema brzog okretanja. Čekaj, ali mogu raširite se. ovako u red. Ne, raširite se. Raširite se slobodno. Ne možeš. Raširite se i to je to. Ali idi ispred lepo. Pa deću! Dođi Pa kod vi se vrke. vratite nazad, nema ajde. Šta mene burate napred? Ajde bro, napred. Ajde. Ajde, stani. Rebala mačka nekam. Ajde, stani. Koje fore ima je? Ajde se. Ajde, udari ga bre. Opet će to da sve brzo. Nema brzo skretanja, pa šta sam dok A šta sad kad ćeš brzo jebala? Koja je fora? Pa kurac! Ali brzo udaram u to, ajde, to je fora. Ne da me jebe, nego brzo se da me jebe. Ajde, nemoj, sad! Sad! Pa! Ubit će da me slobom jebe. Prvo njegova ruka. Čija? Koja? Pa nismo te jako udarili. Nije, ali prva. A sad ćemo. Raširite se slobodno. Raširite se slobodno. Od tebe neće. Ne vredi da se skupimo, onda će da pogodi. Reći prvu. Reći prvu. Ne, dve ruke. Reći prvu. Pa nema, Dve ruke, možda dve si ruke. ti, ali druga ruka nek se postavi. Ne, druga ruka. Ti si druga. Dve ruke je bio. Jedna pa druga. Pošteno. Cesta mi jak ne bila su drugi. Ti si ustaš. Nisam! Lalo! Uteram ti malo. Tvoj brat te pije. Ali nije Andrej. Debelo su duku. Ili su. Šak. Sad Ali gurate naprijed, ja sam se... Ajde se. Evo ti linija, ej. Ovu liniju ne smiješ. Ti staneš ovdje. Linija, ti staneš ovdje. A mi A mi se raširimo, mi se raširimo. Ja, opet si mnogo brzo. Opet je bela ruka. Pazite sad malo. Malo, stegni se. Pobega si sa linije. Jeste pobegao si sa linije. Ista ruka. Isto ruka. Šta mi gura? Ista ruka. Ista ruka.
Ista ruka, ista ruka. Ma nije lako udarati. Ajde, druga ruka, druga ruka. Ista ruka, ista ruka, ista ruka. Evo, isto, ovo isto. Jebente, usta petarda jedna. Ista ruka, ista ruka. Ista ruka, ista ruka. Bilo? Pa jebente. Sad je malo udarate, tako pljušite to. Pljušni ga bre. Ne smijemo, ubit ćemo ga. Stefane, stavi se. Ajde. Opet ista ruka. Ista ruka, ruka. Kratko sam. Druga ruka, nek se stavi. Tri. Jedna ovde, majke mi jedna ruka. Nije, to je jedna piška, nego ona će vam gore. To je bila bazuka ovdje. Druga ruka, majke mi ovde. Ne, pa nećeš. Dobro, ajde, nebitno, prvo ti si. Pa što Vočko? Pa jel bi Vočko tebe udario? Vočko je stari. Pa jel bi ja tebe udario, brate moj? Pa pre bi sebi ruku odsekao. Joj, tuci, majku. Tri ruke. Tri ruke, majke, ima snimak. Neke tri jesu. Nek drugi, ajde bi. Nisam ja udario. Ja sam prvi, brate. Ne, uopšte nisam. Ja sam drugi, ti si treći. Nisam ni pipnuo, dečka, majke mi. Stavi se, ajde. Ja sam. Pa ti si pa ti si druga. A koja je treća? Pa nema Pa nema treće, ponovi. Nije bila treća. Pa onda druga, pa šta Pa mu ne, ja sam osjetio 4. rekao si 3. Ajde. Pa šta je onda radio? Ajde. Kažeš što lažeš jedno. Sad se nam slide. Šta ga števiš, bre, koji kurac, daj da ga šine. Aj bre, čupa. Eto ti vala, Ja sam tebe jeba. Ovo je Bočko, usta ga je ovo. Kako si ga provalio? Neću više po glavi, samo ga dam. Tuci na Boga, nemoj da visi. Čupa. A bro? A jeste, ovo radi. A nama priključao nemoj bilo Boga. Dobro, ajde. Nema si ima pravo su krenu odmah. Nema pravo. Nije. Stefan. Ovo je kao mlatio mlatio. Ja mlatim i sebe što je najgore. Najgore pa to. Ujebote. Lijepo rani. Šta kažeš tu? Ne, nego ja treba udarim. Ne znam, popucaj. Ajde, ovako. Znači vamo ti mali. A ne, raširite se lepo da može da udari. Ajde. Ajmo. Smo, raširi se. Raširi se. Čekaj, na mjestu ruku. Evo ja te namestim. Beži, ajde. Beži ovom se kao malo. Ajde bre, ajde igramo. Bravo. Nije. Evo se kažem Bočko jeba. Mali, izuj se. Ajde, sad. Nemoj pre meni žao da ih bude. Ajde, stavi se, šta? Stani, ajde. Evo, majko. Jebe. Ima gore lebac. Napad. Napad. Išbe rode je. Ja gledam gore i ja nisam gledam. Ajde ti ja. Ajde. Pa sad udarim. Uvijte lebac. Znaš, uvijte ga lepo bre jebo. Pola. Ja je pobijem sve. Neće. Reći ti jasno, Laško. Ajde. Tako i da nisi pogodio. Kako te našao? Aj, mali! Jo, izvrši. Sad ću se leti samo po stare. Da prati ga najde. Nije. Ista ruka. Aj, ne igra. Ista ruka.
I drži ovako. Pa sad to proveravam. Pa drži ovako. Nije on teo se pozdraviti, brate. Nema sebi. Ovako. Pa puši kurac. Nije ovo, da stani. Nije. Stavi se lepo. Nije, pušao je. Karen, ajmo, pa tuci je. Pa tučemo, sad tu. Idi tamo igraj, jebote. Sad će vidjeti, sad će vidjeti. Sad će. Crc. Opa! Znam ja to. Ima snima. Pusti ga meni sad, pusti ga meni. Ajmo udar. Udari, majku. Ne gledam. Dve ruke. Lala, jebem. Au, Lala, jebem ti sud. Ojoj, tek je otišao jabak. Sad si otišao. Zase, petarda, brate. Kako njih dvojca, ajmo brzo. Ajmo. Stefan. Ja, komunalac. Ajmo. Ajmo, komi. Šavda, šavda. Ja, a vidi ga, Virka. Aj, ja. Stavi ruku. Ja. Priznaj. Pola ti se prašta. Misliš? A dodaje. Udare. Ja. To je meka na ruci. Ajde, prođi dan, ajde. Ne bi tebe Lala tako udario. Tebe Lala tako udari. Ajde, ustati. Baš su kurac. Nije. A ko možda bude to? Lepo stavi ruku. Dvoje ću te promašati. Nemam ja ruku kod ti lopet. Ajde mi tebe voću, bratu. Aj, ok, ne bi. Samo dva puta. Ajmo. Nije, bre. Gdje si došao kod nas, jebo? Dobro jutro. Ovo je bilo ozbiljna ruka. Ponove. Ne zna ruke. Aj sad. Pogodite usta, sjedno. Evo ga ovo izgleda. Vodka, ne može više da udara. Tuci, brate. Tuci, brate. Da te dočekam ovdje. Ajde, guraj. Nije. Isto.
Lića mi malo. Sebi tebe lala tako. Ko me udari u lice? Dobio je šamar je to. Stefan bi lupio šamar. Ajde, jo. Isto ruka, isto, Isto, ajde. Lala, ti mi se da udaraš, ti pa za nogi. Nije. A petarda, brate. Sad. Čupa usta ga jebe. Ne sad. A ko je sad? Slavko. Tu je mali sam, tu je mali sam, tu je mali sam. Da ga pridržu da ne poti. Evo state sutra. Znate, može. Sad mu lupi kroše. Da vidi Slavko šta je kroše. Ja nisam, pa jel bi tebe brat udario? Stavi evo ti. Nije Stefan ima lopatu. Evo ga, ovo je hoće da igra. A udarate i Tebe, što mene je... Ista ruka, ista. O, lopata, ne. Preslikaj šat. Pa što si krenuo odmah, gledao si jebem te usta. Jeste, krenuo. Pa Ajde, hoćeš jedno. gledao si usta te jebem. Ajde, seriju. Ode Slavko, ode. Opram dobro. Dobro, ti si me... Ja njega više neću, možda će po rebrima jebati. Aj ga pomeri, aj pomeri ga. Nije nogom, bre. Šta ti izdruo? Ti onako... Neka na ručicu. O, Bikoć. O, usta ti jebe, pa da li udaraš ti? Ima snimak, ima snimak. O, je neka na ručicu. Neka na ona 50. Epi tebe. Aco. Ajde, ajde, druga ruka. Aj, kako Ova druga ruka. Ajde na skele ovamo, pustite to. dve. Nemoj dve. Majke. Zacivali smo ga pomalo gdje smo ga Aj, brze. Ajde ga širimo jednom dobro. Ajmo Slavko. Nije. Ajmo brže. Ajde, za kraj, za kraj. ajde Petro. Ne damo. Čekaj ja da ga lutam. Usta ga jeba. Da bi tebe vočku dao. Hoće, da li tebe? Ajmo. Non stop te jedan tuča. A non stop znam, ali ne mogu provaliti. Ajmo.